Boah, na geil. Vidi ovo kako izgleda. Perfektno. Fenomenalno. I dobar dan i dobrodošli nazad u novi video. Konačno toplo vreme. Mart, 8. mart, dan žena, svim ženama srećan 8. mart. Idemo danas u prvu, da kažem, prolećnu vožnju. Hvala Bogu, preživeo sam zimu, vozio sam cijele zime ko manijak, ali nažalost ne po šumama, nego samo u gradu i na posao. Tu je ključ, evo ga, Honda je spremna. Bez kofera danas idemo u vožnju u šumu da isprobamo kakvi su putevi danas, to jest ove godine. I imamo novitet na motoru. Za sve ljude koje je nervirao telefon ovdje u sredini, promenio sam, prebacio sam ga na poziciju dole, sad je ovdje, neće nikome više da smeta, neće ni meni da smeta. Iskreno da vam kažem, meni ovdje nije smetao, zato što kad vozim ja vidim preko, ali kamera drugačije to snima. Ali nema veze, slušamo šta se vama sviđa najviše, tako da smo promenili telefon ovdje. I danas imamo jednu drugaricu koja će da vozi s nama. Ona će da nam se pridruži usput. I sve dalje ćemo da pričamo na motoru. Ajde, hvala Bogu, konačno nova sezona. Počinjemo, preživjeli smo to, idemo. Ajmo. Gdje smo se danas uputili? Idemo opet ka našoj poznatoj šumi. Irenental, Inderau, to je tu sve blizu Beča. Nekih 20 i nešto minuta. Idemo do tamo, nalazimo se sa jednom drugaricom s faksa. Zvala me i pitala me da li hoćemo da vozimo motore danas, zato što je juče opet prijavila motor, to jest uzela tablice. Ona ima Kawasaki Z900, znači brutalna mašina, baš me interesuje kako vozi. Kaže mora malo da se uvozi, opet nije vozila celu zimu ko ja, ludak što radim. Ja ovu moju mašinu teram po svakom vremenu, tako da nema za mene izreke, ne mogu da vozim, ali dobro. Ovo može da se vozi po zimi, može da se vozi po gradu. Hvala Bogu nismo imali toliko hladnu zimu, toliko hladnu. Bilo je vremenom -5 do -10, ali opet kad se dobro obučete, išao sam ja samo na posao i na treninge i tako da nisam vozio van grada. Ovdje je jako opasna krivina, pogledajte ovo. Znači mora da idemo plavo jer ovdje ljudi ne kapiraju da ova traka ide levo desno i onda bolje skrenemo ovako pravo i produžimo ovom trakom nego da isečemo i onda nas ovaj udari zato što ne gleda da treba da ide pravo. Drugari moji, evo nas polako, izašli smo konačno malo iz ovog grada, evo ga dole kanal gdje ide voda. I da, kao što rekao, evo vidite, promenio sam izgled, to jest plasman ovog telefona. Nije više gore, spustili smo ga ovdje dole, tako da se nadam da neće da smeta nikom više. I ja kažem, mnogo se bolje vidi i mnogo lepše izgleda. Ali u to vreme kad sam ja kupio motor, nije postojao ovaj držač da se kači na kako se zove, na posud od tečnosti za kočicu. I onda jednostavno nisam imao drugu opciju nego da zakačem tu gdje je pre bila navigacija. Tako da ova videa, sve što ste vidjeli pre toga do sada što sam izbacivao, to je sve bilo od prošle sezone. Evo ga, konačno krećemo u novu sezonu 2025. Sajam nije bio prošle sezone, on je bio ove godine. Tako da sam ja njega između ubacio samo da vidite šta smo sve gledali i koje motore, možda bude neki novi, možda ne, nemam pojma, vidjet ćemo, razmislit ćemo. I da, kao što rekao, nalazimo se sada sa jednom drugaricom, ona vozi Kawasaki Z900, 900 kubika, 125 konja, 100 Nm, znači mašina bruka,
baš me interesuje kako ona hendluje, kako vozi. Ja mislim da je prilično niska, zaboravio sam, nismo se dugo vidjeli, bili smo zajedno na faksu. I evo ga, konačno se odvajamo, izlazimo iz ovog sela više, ovdje se isto klackamo nekih 10 minuta kroz selo, Purkersdorf, Novi Purkersdorf, sve to dok prođemo i sada evo ulazimo u šumu, hvala Bogu, tunel, al grmi, a? Da, imamo isto još jedan novitet što se tiče mikrofona, nešto sam isprobavao, jer ne znam da li se sjećate da smo pričali u prošloj sezoni, to jest u prethodnim videima, da ne čujete ortake ili drugare ili drugarice kad oni pričaju nešto sa mnom, ne čujete šta oni kažu. Sad sam pokušao da sprovedem nešto vrlo jednostavno, što mi olakšava zamisao, pošto ideje da to funkcioniše tako da morate priključiti 7 kablova da bi spojili zvuk iz interkoma, iz mikrofona, iz kamere, sve to da se spoji u jedan file. To je malo teško, treba da vam kažem, kao što rekao, 7 kablova dok se to sve spoji i onda da se uklopi. Ja sam to rešio malo na drugačiji način, vidjet ćemo kako će da zvuči današnji video. Ovo je probni video, da kažemo, iz nove sezone. Ako bude kao što sam zamislio, onda super, onda još bolje. Onda sam rešio konačno problem i onda ću vam pokazati koji je setup u pitanju ako bude funkcionisalo kao što sam zamislio. Tako da evo, stižemo još malo do tačke gdje se nalazimo. Ovaj put, vidite, uradili su skroz novo vode, koliko su proširili. Prije to bio jako uska ulica, sad su to proširili. I dalje vidim da ima pomalo blata, ne znam da li je pesak, nije pesak, ali mora da se ipak vozi oprezno. Dan je prelep, 18 stepeni, konačno posle dugih 0 stepena, odjednom je otoplilo za par dana, razmilili se motoristi, nismo još naišli ni na koga na ovom delu puta. I evo ga, konačno 100 na sat, idemo, ali opet se malo prilagođavamo polako putu da vidimo u kom su stanju putevi, da li ima nešto na putevima. Ona je vozila, kažem, jučer rekla da je vozila kratko, samo prošla malo da se zagreje za danas i kaže da su ok putevi, da je bilo i gorih. Približavamo se polako mestu gdje trebamo da se nađemo, da vidimo da li smo pogodili isto mesto. Trebalo da. I evo je. Ohoho! Sjevas! I evo nas, stigli smo. Našli smo se, imamo mali problem sa interkomom, ne može da se spojimo kako treba, ali nema veze. Pričat ćemo preko telefona. Evo ga, Kawasaki Z900. Brutalna mašina. Interesantan motor, nisam ga nikad vozio. 900 kubika. 900 kubika. 120 nešto konja, oko 100 Nm, skoro 2017. godište. Ima Krapović, tako da vjerojatno brutalno zvuči isto. Lepa boja, lepa kombinacija, zeleno-crna. To je to, sad ćemo da vidimo gdje ćemo da vozimo. Evo ga i moj, danas bez kofera. Telefonirat ćemo, kao što rekoh, preko običnog telefona, nećemo preko interkoma. I to je to, ništa. Ajde, spremamo se pa krećemo. Hvala svima na podršci u prethodnim videima, nisam se još zahvalio, zato što su to bili videi iz prošle godine koje sam pripremao za ovu godinu. Nadam se da uživate u različitim vrstama videa, u vožnji, u onim noćnim vožnjama. Noćna vožnja bi trebala da bude više nešto kao opušteniji fazon. Samo muzika, malo drugačiji edit, druga boja, onako malo hladnije, plavo i tako to. Du wirst mich ab und zu Serbisch reden hören, wunder dich nicht. Ich rede zu meinen Zuschauern. So, passt schon, Gang anlegen, schaust, zack, Gang ist drin.
Mag, oder? Oder Gang ist draußen. Es ist komisch, oder? Bist du bereit? Passt, jetzt fahren wir runter. Fahren wir langsam noch, wir haben noch ein bisschen was drauf auf den Reifen von dem Schotter. Ich glaube, es geht. Spuštamo se, rešili smo da idemo ka Dunavu. Ona opet vozi posle par mjeseci, kao što sam rekao. Ali, to je to, krećemo, prolazimo kroz već našu poznatu šumu. Malo da skinemo sada ovu prašinu s guma što smo imali po ovom šljunku sada što smo čekali. Eno, dvoje tamo ispred nas vežbaju. Telefoniramo preko telefona i nadam se da će da funkcioniše kako treba. Malo sečemo krivine, ovdje već poznate. Danas mi je opet mnogo lakše zato što nemam kofer iza. I evo, izašli smo iz šume, krenuli smo polako ka Dunavu. Sad ćemo prolaziti ove otvorene deonice. Evo vidite kako izgleda i jako golo, još nema drveća nigde, sve je nekako brown, sivo, ali važno da je toplo. Sad će polako da se boje vraćaju u šumu zato što imamo mart, proleće, 8. mart je danas, na danu snimanja, ne znam kad ću izbaciti ovaj video. I evo vidite ove aleje što smo prolazili letos, već smo ovo snimali kad smo išli u Burg Rapotenstein. Evo, ne znam da li se ona čuje kad pričamo, ali malo je krči njen, kako se zove, njen uređaj za komuniciranje, tako da ne znam koliko će dobro da se čuje, ali nema veze. Ja to planiram da bi mogao sa svima da razgovaram. Sada pričamo trenutno preko telefona, zato što nekako ne može da se spoje Kardo i Sena. Stigli smo na deonicu gde je malo otvorenije, malo duvo danas, ali nije strašno. Vreme je super, ona se isto odlično drži, kaže da je super. Sad smo malo provalili sa komuniciranjem, što se tiče preko telefona, isto funkcioniše. Imamo još 39 km do te tvrđave što smo htjeli da idemo do tamo. Burg Axnet se zove. Poneo sam dron, možda budem i snimao nešto s dronom, vidjet ću kako bude vreme bilo. Došli smo na deo koji nije autoput, ali ipak može da se vozi 130 na sat. Duo malo vetar, prolazimo ovdje sada pored Dunava. Schau, da rechts ist der Fußballplatz jetzt. Das ist so arg, weil weißt du wie oft ein Ball auf die Autobahn oder halt auf die Straße fliegt? Das ist richtig schlimm. Vozimo se uz Dunav 130 na sat, ne osjećamo ništa, nadam se da mikrofon ovo sve snima kako treba i da nije previše glasno vetar. Ali to je to, sada idemo ovom putanjom i onda stižemo polako vožnja uz Dunav. Evo, prolazimo kroz ovaj pustinski deo, vidite, sve je osušeno još uvek, osušeno su drveća, nema lišće nigde, 8. mart je, kao što rekao, ali 20 stepeni. Znači, jako interesantno, još se nije oporavila priroda od zime. Nadam se da neće biti Baba Marte koja će da zamrzne još jednom sve, nek ostane ovako, nek počne da cveta sad i neka bude lepo onda do leta i onda možda uživamo. Evo sad opet smo stigli ovdje, sad se polako približavamo Dunavu. Ist dir kalt? Ja, ich weiß ja, mein Windschild ist halt ein bisschen höher, weißt du? Ja, das normale Windschild ist meistens noch tiefer. Ja, evo vozimo se sada pored Dunava, jako blizu na drugoj strani sada. Ovdje je sada isto stotka, znači možemo da ga cepamo malo brže. Priroda je još jako tužna, sve je brown, sve je murno, ali je top, nema veze, nama odgovara, važno da su putevi ok. I ovo je interesantno, voziti realno kroz ovako, da kažem, golu prirodu, a da vam nije hladno. Evo ovdje imate ove vinograde, prelepe, i evo spuštamo se ovdje dole.
Preko puta imamo tvrđavu. Izgleda isto prelepo. Moramo da pazimo samo na šljunak i na ove kamenčiće. Jako lepa ovdje priroda, prolazimo kroz ova mala sela. Uživancija, lepo, važno da je top. Vidjet ćemo da li ćemo skrenuti tamo gdje smo sada prošli. Planirao sam da idemo tamo, ali mi malo deluje put nekako da ima kao prljavštine sa strane. Tako da razmislit ćemo dobro da li ćemo da prolazimo tu ili ne. Ja, das sind eigentlich, glaube ich, alles, ist das nicht Wein oder halt Weintrauben? Schön. Ja, das ist eigentlich ein Weingebiet, das ist Weingebiet hier alles eigentlich. Ja. Was auch? Also lustig, dass es so mitten noch die Stadt ist. Ja, sehr interessant. Also noch die Stadt. Ja, durchs Dorf halt. Das Dorf halt. Das habe ich gemeint, das finde ich interessant, dass der einfach die Straße durchs Wohnzimmer irgendwie gefühlt. Ja. Aber verdammt viel Wein. Ja, na, das sind alles Weinberge, siehst du das drüben? Ja, Das weißt du, oder? da. Ja. Kako ovdje izgleda sve lepo. Znate kako ovo izgleda zimi, to jest ne zimi, sad je zima skoro. Leti, mislim, ovo je sve zeleno, vinogradi sa strane. Ne znam, ovo mi je baš isto lepa deonica, lep deo. Idem, kao što rekao, idemo do te tvrđave da vidimo da li može da se ode do tamo. Pošto je poplava uništila bila put do tamo, vidjet ćemo da li može da se prođe do gore. Ali pogledajte ove predele kako ovo izgleda. Ovo izgleda fenomenalno. Ovdje stvarno možda se uživa. Nema toliko sela između gdje morate stalno da kočite. Evo ga Afrika Twin. I evo vidite ove krivine kakve su. Znači, perfektno. I stalno je 70, nije znači ono 150. Schau dir diesen Strand an. Oh, geil. Und süß eigentlich. Mini Strand. Vidite ovo kako izgleda. Aquäduktsäule. Ja. Und viele pusten sich so eine fette Insel auf und dann links da drauf und dann gleiten sie einfach durch den See durch. Aber schwimmen habe ich keinen gesehen. Vidite kako je ovo lepo, pogledajte, ovo je kao iz bajke, ovo je kao iz Gospodara prstenova. Znači, fenomenalno izgleda sa strane. Ovi vinogradi, ova brda, pazimo sad ovdje da nam niko ne iskoči. I što može ovdje da se vozi 100, to je najbolje. To je najbolja stvar. Eno tamo izgleda neka tvrđava. Da je noch eine Burg, schau, rechts. Ja. Urgeil, aufpassen. Ruine, richtig Ruine. Richtige Ruine, ja. A evo pogledajte ove kakve su ove putanje pored vode, znači ovo je perfektno. Znači ovo je samo za uživanje. Pogledajte kako ovo izgleda. Ovo je vrh. Ovo je stvarno vrh, još plus 100 na sat, ovdje može se voziti. Milina. Uvijek gledamo naravno sa strane da li ide neki auto ili ne. A to je najvažnije. Da ne istrči sa strane sa ovih malih ulica. I idemo. Ovo je stvarno vrh. Tako da ne znam da se čuje mikrofon dobro kako treba, kao što sam ga namestio. Kao što rekao, ovo je probna vožnja. Ako uspe, ako ne, moramo nešto da poboljšamo, ali ja mislim da će biti to dobra stvar. Manje će duvati vetar u mikrofon, ja mislim. Stigli smo do tvrđave, sad ćemo vidjeti da li možemo ovdje gore da se popnemo. Jer tvrđava je tamo gore negdje iza. Mi ćemo ovdje skrenuti. Ovdje levo. Das war im September voriges Jahr. Da steht es, schau, Zufahrt zur Burgruine gestattet. Parkmöglichkeiten direkt vor der Burgruine. Fahren wir mal rauf, schauen wir mal, oder? Fahren wir, gehen wir. Idemo gore da vidimo. Evo, penjemo se uzbrdo sada do tvrđave gore. Da vidimo. Ovo ide baš strmano gore. Sollen wir fahren? Ganz leicht. Geht's schon? Geht's schon? Nein, wir fahren da Nähe hier links.
Fahren dann eh links. Fahren wir ganz leicht. Weil hier jetzt umdrehen wird schwer für dich, glaube ich, oder? Ja, wenn, fahren wir raus. Nein, fahren wir rauf, das geht schon. Einfach nur langsam. Izvinjavam se, danas ako pričam malo više njemački, ali moram pričam sa njom isto. Idemo uzbrdo, baš, ovo je baš strmo, ne znam da se vidi na kameri, ali je baš strmo. Jer ipak moram se popnem, ne znam koliko, 200-300 metara gore do tvrđave. Sad ćemo da idemo, onda gore ide krivina nazad i onda se vraćamo. Prekinula nam je sada komunikacija jer nemamo ovdje net, ali nema veze. Polako se penjemo skroz, ovdje imamo malo šljunka uvek usput, ali to nas ne interesuje, ne prelazimo preko njega, ona isto dobro vozi, odlično, to je super. Tako da vidimo i tu tvrđavu gore. I evo nas, penjemo se do gore, uskoro pa stižemo. Haha, jako interesantno, evo je tvrđava. Ekstra. A sad ćemo i onda ćemo stati. Alles okay? Passt? Wo willst du stehen bleiben? Mir ist wurscht. Ja, da passt auch. I evo nas, stigli smo do tvrđave. Popili smo se nekih, ne znam koliko, 200 metara, 300 metara. Sve ću pokušati ovdje da podignem dron, da vidim gdje možemo. Trenutno je zatvoreno, nema ništa. Ali mislim da ćemo ovdje ići ovdje sa strane. Poletimo, vidimo kako izgleda odavde. To je to, pravimo kratku pauzu i onda nastavljamo dalje. I ovaj pogled ovdje, kako izgleda. Boah, na geil. Vidi ovo kako izgleda. Perfektno. Fenomenalno. Thank you.